Do kraja dana Beograd će izgledati kao da blokade deponije nikada nije ni bilo. Na ulazu u Vinču kamioni se tokom celog dana smenjuju kao na traci. Ispražnjeni su svi nadzemni kontejneri, sve oko podzemnih, a uskoro će i svi podzemni kontejneri biti očišćeni. Radnici gradske čistoće od juče praktično nisu stali. Ušlo je 274 kamiona ukupno tokom noći i dopremljeno je 1800 tona smeća, što je nešto više od uobičajene količine, inače stiže oko 1500 tona. Tokom današnjeg dana od 6 ujutru ušlo je 170 tura. Na deponiju to je nekde oko 1000 tona smeća. Mi nastavljamo i dalje da radimo punim kapacitetima kao što smo i obećali. Po količini smeća koje je prethodnih dana zatrpavalo maltene i ulice, bilo je jasno da Elektromreže Srbije i građani koji protestuju zbog izgradnje dalekovoda nisu postigli nikakav dogovor. Tek tada grad je morao da reaguje, pa je ulaz u deponiju odblokiran intervencijom policije. Evo ovako Srbija rešava probleme! Svako treba da se bori za ostvarivanje svojih prava, ali ne tako što će ugroziti prava 1,5 miliona drugih ljudi, kaže gradonačelnik. Problem Vinče je, nažalost, ispao problem grada Beograda. Dakle, grad Beograda, i to ću reći otvoreno, ni kriv ni dužan je bio žrtva odnosa između Elektromreža Srbije i ljudi koji su tamo nelegalno gradili kuće. Ja se plašim samo i apelujem na to da to ne bude praksa, da neko komu je padne na pamet da ima neki problem zatvori gradsku deponiju, jer mi to nećemo dozvoliti. Petodnevna blokada koštala je grad 4,4 miliona dinara, u šta spada. Odvoženje smeća na alternativne deponije u Obrenovac, Lazarevac i Pančevo, angažovanje dodatne mehanizacije, prekovremeni rad radnika gradske čistoće i izgradnja alternativnog puta. Da li će čistoća na nešto ovako ponovo biti prinuđena? Meštani Vinče, koji od EMS-a traže da izmesti planiranu trasu dalekovoda na bezbednu udaljenost od njihovih kuća i škole, kažu da neće odustati od svojih zahteva. Da svoje zahteve ostvare blokadom deponije, u tome ih sada sprečava policija koja danonoćno dežura.